Ćao Buraziru, kao što sam i obećao, krećemo sa projektom Bad Busa. Mnogo zanimljivih burazera očekujemo ovdje na ovom kombiju, kao što vidiš ambijent je pravi kladioničarski, prava mala kladioničarska gerila. Ajde majstore, nećemo ga terati u Češku, treba nam do prve kladionice. Jesi igrao Lifferinga 5+, jel možda da se ubuđi? Ajde, vozi, ne treba nam puno. A gde je više, brate, rekli smo u 2 sata. Garant uplaćuje Ćorića više poena, brate, čovjek je nemoguć. Znam da voli da se kladi, brate, ali ovo prelazi svaku meru. Alo, brate, samo da ti kažem da sam ušao u kombi jedan crvene boje. Burazeri su me zvali kao da neki intervju pričamo, ali meni ovo ne miriše na dobro. Znaš, mislim da će ovdje biti nešto sa mnom. Molim te, pozovi pandure i moli se za mene u narednom periodu. Ajde, ljubite, brate, ćao. Neće ti ništa biti, brate, možeš izaći samo bogatiji, daćemo ti neki fiks, brate, tako nešto, neki overe na tenisu. Čekaj, kad smo kod ali bogatijih, ništa što ti već ne znaš. Kad smo kod bogatijih, prvo da vi budete malo bogatiji. Opa. Jer ja sam Dingus pa čovjek, došao sam u kuću opa kod nekoga. Opa. Evo, izvolite jednu lopticu sa Novakovim potpisom. Ako ne volite Novaku, dajte kad vas zaustave panduri, to nema. Ganut sam, svaka čast. Ja sam moj poklon sačuvao za kraj, ali pošto si ti već, tako se... Čekaj, nisam gotov. Za koga ti beše navijaš u Engleskoj? Za Everton, bre. Ništa onda. Ova dvojica vaših drugari, za koga navijaju? Pa ovaj jedan navija za Zabjelo, a drugi navija za Radnik iz Bijeljine. Pa sad ne znam da li imaš možda nešto, jer si bio skoro... Ne, zaustavljamo se na suvenirima iz Engleske. Nećemo dalje. Da, a vidi ovako, okay. Ajde, pošto si se istrčao sa tvojim poklonom, ja ću tebi, koji si, L ili si XL? Pa zavisi, brate, juče sam bio L, danas sam XL. Evo si XL, brate. Evo, to je za tebe, brate, da se javiš sa Wimbledona u toj majici, jedeš jagode sa šlagom i sa u šeširu, onom, brate, da se javiš u znojmu majici. Da se oznojimo zajedno. Da. Pa bravo. Malo je, kako bih rekao, malo je pederski, ovako smo u busu ovom i ja ti dajem majicu da se oznojimo zajedno, ali nema veze sa tim, znači, slušaj, isključuje ja kladionica u pitanju. Ja se znojim ovako i onako, tako da palite klimu, ljudi, inače će biti znoje kako da, šta kažeš na našo interfejs i ovo okruženje? Pa ne smijem da kažem, ne smijem ništa da kažem. Ozbiljno su se potrudili da ovo izgleda kao serijal sa nekih sajtova koje ti nikad ne posećuješ. Koje nikad ne posećujemo, ali... A su ti rekle kolege. Imam utisak da sam baš deo takve jedne priče. E, drago mi je. Vidi ovako, ja sam spremio tu neke kartice jer mi je to od uvijek bio san. Nekako sam mislio da uspješni ljudi baš rade tako, ono, znaš, kad dođeš do ovih kartica onda si uspeo u životu. Tako da, mama, ako ovo gledaš, ko je sad prljava kockarčina crna ovca familija, a? A šta li piše na tim, to možemo zamislimo, fiksevi, dobro, kečevi, da, prelazi. Malo me 2+1, ali nisam još razradio koncept, bitno su kartice tu. E, Nebojša, vidi ovako. Nemoj Nebojša, znači to, ja ne znam se zove Nebojša, ajmo Viško, molim te. Može, Viško, da ja. Oni su rekao Šone, brate, pam. Vidi ovako, prvo pitanje za tebe. Kako si upoznao Arkana i da li je tačno da na vikendici na Kosmaju kriješ Tapijeve slike koje ti je lično Pixi Stojković donio iz Francuske? Ne, izvini, ovo je ostalo. Šta nije za mene pitanje? Nije moja greška, izvini. Dobre. Izvini. Dobre. E, vidi da te pitam, ono što mene najviše zanima je emisija Football is Great. Pričali smo i privatno ovako, iskreno ja mislim da nisam vidio ništa bolje u zadnje vreme što se pojavilo na televiziji, a ti si mi rekao da je to jedna prilično jeftinija produkcija bila u pitanju. Pa sad kad bih ti rekao, u stvari, mislim, neću da kažem tačno koliko je to koštalo, dobro, ali koštalo je smešan novac i uradili smo nas dvojica. Znači, Kole, moj pre svega prijatelj i kum, a onda tek snimatelj, montažer i tako dalje.
u režiji, nas dvojica smo, to je bilo saradnja sa britanskom ambasadom u Beogradu, koji bih da se zahvalim i ovaj put, jer oni su namirisili da bi to mogla da bude dobra priča i njima se to lepo otvorilo u smislu zapravo propagande Britanije. Jest, genijalna je propaganda. Jer to je bilo 200 godina, pod 200 godina uspostavljanja diplomatskih odnosa Srbije i Engleske. I uspeli smo da napravimo za tako jedan vrlo mali budžet 7 emisija. Otišli smo, obišli smo jedno 7-8 gradova u Engleskoj i napravili smo neke interesante pričice. Meni se pogotovo dopala, ako si gledao, onda znaš sigurno ona o West Aucklandu, o prvom prvaku sveta u fudbalu. To si ubacio nedavno na FK, al tako, super je priča. Da, pošto je super priča, to sam našao negde na netu priču, zaintrigiralo me. I otišli smo u to selo, ali zaista Bogu iza nogu, nema veze što je Engleska, to je zaista na krajnjem severu, severoistoku Engleske. Išli smo nekim busevima koji nisu loši, imaju Wi-Fi naravno, ali smo ih obišli, to jest promenili smo ih 3-4, došli Bogu iza nogu, našli nekog pijenog Engleza koji nam je otvorio mesnu zajednicu, taj pehar smo našli u totalnom mraku. I to mi je onako bilo nekako najgotivniji cele te priče, plus naravno ove što svi znaju. Da, ne želim da budem subjektivan, ali mislim da to postoji samo u Engleskoj, je li tako? Apsolutno, pa zato i ti voliš i tvoji gledalci i pratioci vole tvoj sajt, to jest tvoj profil Engleski fudbal, jer sasvim je drugačije dosta. Mislim da je baš kultura. Jeste. Jel možemo da očekujemo nastavak te emisije? Čekaj, samo da se izborim, ja s ovim nekako... Posle se skidaš, sad je snimanje. Znači, vidiš da sam ja već krenuo, sad ćemo ovako sredimo i bit će okej. E, tako. Pa znaš šta, nisam siguran, pravo ti kažem, jer prvo to, okej, treba love, ali treba mnogo vremena i planiranja, a trenutno imam ovaj drugi projekat koji si pomenuo, tako da... E, pa možemo tamo da se naslonimo i na taj drugi projekat. Da. Kakvi su tu komentari? Meni se lično sviđa koncept. Futbol iz Gretni je bolji, ali to je moje subjektivno mišljenje. Pa, pazi... Meni više odgovara. Pa, naravno, kad ideš negde napolje i praviš toliko ekskluzivne stvari, to mora da bude nešto sasvim drugačije. Ovo FK na SK je jedna emisija koja se bavi, ajde, futbolom, ali na malo drugačiji način. Pokušavamo da od naših sagovornika izvučemo neke priče koje su drugačije i uspevamo u tome. Diko Stanić nam je pričao kako mu je nuđeno da proda finale Kupa šampiona u Bariju. Deo je pričao kako je došao do ono usta Škrbava i tako dalje, celu priču oko toga je ispričao. Ne znam, i Ergić je imao intervju koji zaista... Ergić je prezanimljiva persona generalno. Tako je, i prosto da ne možeš da veruješ da on izlazi iz jednog kolorita kao što je fudbal. Da. Gavrančić koji se bavi dizajnom sada ko priča, tako dalje. I ajde, ubacili smo tu našeg dedu koji je zapravo bio nekada odličan golman, maskirali smo ga, on brani te penale celebritima, da probamo da napravimo za svakog po nešto. Kad ćemo saznati ko je deda? Pa saznaćemo, sad je pauza, letnja pauza, pa ćemo od septembra da vratimo ponovo sa premijerama i onda ćemo da napravimo neki šablon negde oko nove godine da se sazna ko je deda i napravit ćemo neku vrstu aukcije, jer svi gosti nam nešto nacrtaju na kraju, potpišu se, to može da bude neka lepa priča i da kintu koju dobijemo, to uplatimo nekome kome zaista treba. Jeste, to je divno, svaka čast za potpis. Recimo, kombi. Definitivno ovoj kombi. Da, pa mi realno izgledamo kao da nam treba pomoć, ovako više neka ustanova ili tako nešto za nas. Ali u principu mislim da je FK na SK emisija koja dugo nije bila na televiziji, emisija tipskog, kao za fudbal ili tako nešto. Ne postoje, namenske emisije ne postoje. Ja se sjećam kao klinac da je bio Indirekt Top Futbol, ali nije to i dalje bilo to. Tako je, i planiramo da nastavimo i da, dobro, ja sam imao dugo ovaj top tenis, teniski koji sam ugasio sad skoro, ali možda ću da ga živim ponovo, ali plan je da pravimo i za ostale sportove, tako da, sponzori, javite se. Eto, i reklame iza viška. Tako je. Lepo si se naslonio, baš da sledeća tema nam je tenis. Ti si, ako se ne varam, kao mlađi aktivno igrao tenis. Neuspešno i kratko. Aha, a sada igraš rekreativno, tako? Neuspešno i retko. Retko igraš, znači tenis? Retko, ne stižem, bukvalno ne stižem, jer ja nemam radno vreme. I onda ja ne mogu da zakažem neki termin, da imam dva termina, recimo nedeljno, i da se toga držim, jer uleti neki prenos, uleti ovo, uleti ono, i ja sam gotov. Tako da, kao ad hoc varijante, i onda uvek nešto bude pre toga, i fudbal sam igrao dugo jednom nedeljno, 10 godina sigurno, i kao igram i dalje, ali trenutno sam i tu napravio neku pauzu, tako da sam trenutno zaribao potpuno.
ajde kaži mi, ali svakako tenis, tvoj sport broj 1, jest, tako? Jest. Kaži mi neke tvoje prognoze, ajde prvo ćemo se dotaći Roland Garrosa, mada će ova emisija vjerojatno biti emitovana kada Roland Garros bude završen, ali ajde pa da vidimo kakva si prognoze. To, baš me raduje. Dotaći ćemo se i Wimbledona, naravno. Pa, znaš šta, ja nekako ne vidim za Roland Garros drugo finale osim Nadal i Novak. Znam da nije ništa sad da. Epohalno, ali... Ali neko to... možda prijatno iznenađenje ili neprijatno iznenađenje pre finala? Pa znaš šta, taj Tsitsipas mali ne bi me čudilo ako bi došao do polufinala, znaš. I u tom polufinalu bi mogao da igra sa Nadalom, a boga mi dečko toliko grabi visoko i brzo da... Recimo da mi neko njegovo finale čak i ne bi bilo toliko šokantno. Jeste dobiti Nadala koji je dva puta izgubio životu na Roland Garrosu nešto skoro nemoguće, ali on je taj nekako onako na prvi, na prvu loptu Ljubljani Tsitsipas trenutno ispada kao moguća najveća mina, potencijalno. Ko ti je od njih najgotivniji, ovako možda i privatno? Ajde, nećemo Novaka da uzimamo kao reper jer je naš ipak. Da li možda nekog znaš i privatno, pa ti je gotivan lik ili tako nešto? Pa znaš šta, od ti tenisera sve zna manje više privatno, ne u smislu da idemo na gradu i drugo mi to. Ali sam imao priliku i da pričam sa, njima van kamera. I veliki broj njih je potpuno normalan, prijemčiv, prizeman. Zaista je malo onih ljudi koji, igrača koji van, svi imaju dva lica. Svi imaju dva lica. Jedno kad se uključi kamera... Ne znam zašto mi je Kirios u glavi. On je lud. On je lud, da. On je lud, definitivno. Znači, on dečko, mislim, njemu je potrebna pomoć neke vrste, definitivno. I to ne mislim bukvalno ludara. Da, mislim, ali, neki sportski psiholog. Apsolutno. Razgovor sa nekim ili tako nešto, jer on je nesrećan. Znaš, da je on srećan, pa ajde, nema veze, gura u svoj fazon i to je to. Ali on je besan i nezadovoljan i zbog toga i zapravo pravi sve te probleme, znaš. Tako da to je ono što mi kod njega smeta, ali generalno pojava koja je tenisu potrebna. Da, mislim, svakako čini ovaj sport zanimljivijim. Treba, treba. Čuo sam sad Toni Nadal skoro priča da ne treba. Ja mislim da treba zato što ono što on radi tenisu nije... Dobar je maligno. Tako je. Ako bude došlo do te da ruši integritet sporta, onda je ozbiljno. Ovako dok on tu ko je koga, bang, i tako dalje, prijatelji i tako dalje, znaš, napravi samo šteti Doni Vekić jednoj, ali nema veze. Mi smo svi zadovoljni zbog toga. Tako. Da. Tako je. Ajde da pređemo na košarku. NBA, prognoza serije, šta misliš ko će osvojiti i kojim rezultatom, ajde, nešto? Da, meni nekako tu ovaj, baš onako miriše na 4-0 za Golden State. 4-0? Ne znam, nekako su mi toliko jaki. Sa Portlandom su se baš šalili sad u polu. Jel imaš neki klub u NBA-u koji ti je posebno drag? Imao sam ranije, sam volao Bulls zbog Michaela Jordana. Sada apsolutno nemam nikoga. Mislim, malo više gotivim ovaj gdje igraju naši igrači, naravno. Da. Pa sam za Denver možda malo više ovako navio sada, ali generalno nemam neki. Dobro, kad smo kod Denvera i kod naših svjetsko prvenstvo u košarci. Preveliki se hype podigao oko ovoga. Naravno, razumljiv je i hype. Apsolutno, mislim da nikad jači ne idemo na jedno takmičenje. Strašno. Ja se malo bojim tog hype-a i bojim se da se nešto loše ne desi u tom smislu, da ćemo podbaciti ili tako nešto. Šta ti očekuješ? Da nešto, imaš dovoljno vremena. Kad to počinje nešto krajem... Krajem augusta, pa to, druga polovina. Pa da. Tako. Ima vremena da to sve onako lepo slegne i jeste hype, upravo si, ali opet toliko smo jaki da... s razlogom. Ja ne mogu da zamislim da ispadnemo pre četvrt finala. Mislim, pazi, ako ti u prvoj petorci nisu, ne znam, Bobby Marjanović, ako ti Jović nije prvi play i tako dalje, to je toliko snažna ekipa da ti moraš da se prošeteš kroz grupe. E sad ja ne znam, pravo ti kažem, znam da ne igram, da ne idemo namere do polufinala. Znači, nismo izbjegli do polufinala. Da. Mislim da nam Španci... Sako nekim projekcijama i finale. Pa možda, da. Recimo da su nam možda valjda Španci u četvrt finalu potencijali tako nešto. Tako da generalno, kada dođe do nokaut faze, znamo svi, to je onda već onako od jedne utakmice se zavisi, ništa se ne zna, ali odigraće 6 utakmica do tada, do četvrt finala, dakle, bit će to... Do vremena se slegne i sredi, ja sam optimista. Turnir je velika igranka i kasnije kad dođe eliminacijona faza, može se svašta desiti. Tako je. Ajde da pređemo na deo klađenja. Kad se odigra svoj prvi tiket? Recimo da je to bila neka 90 i... Koliko godina si imao, mislim? Pa oko 26, recimo. Opa. Zato što su tad i nastali kod nas. Da, upravo si. Malo si zabrzo, sam malo mator, znaš. Malo si me sad uvio za srce, kao oko, tek sa 26. A ja sve, da, upravo ja sam juče napunio 49, brate moji, tako da... Šta najčešće igraš? Lavovi su se pojavili prvi, znaš. Lavovi, da, znam. I tu smo išli u te lavove i to je bila, ono,
To je tada bilo čudo. Izvini, sam si pitao da... Šta najčešće igraš? Sport, liga, igra... Futbol ubedljivo najčešće, ali znaš kako ja igram? Ja zaista nisam... ja ne očekujem zaradu, ja ne zaradim. Više je zabava za tebe. Isključivo je zabava za mene. I ja igram ono što gledam. Mm-hmm. Znači ja na tiket stavim, ja bukvalno kad ustanem, gledam šta ja radim. To se trudim da izbjegnem, jer može biti nekada ona čupava situacija, a dešavali se to da stavim na tiket utakmicu koju radim, pa čak i da odlučujem nekim ozbiljnim stvarima i to prosto treba izbjeći. Nismo još čuli kako gužoš tiket. Pa ne dam da se to čuje, da. Ali bilo je mnogo radikalnije stvari od guženja tiketa, veruj mi. I onda, znaš, onda vidim šta radim i vidim kad ću moći da gledam i to što ću moći da gledam, a naravno da mi zadovoljstvo gledam, to stavim na tiket. Mm-hmm. Da bi onda lepo uživao, jer to mi je onda nekako potpuno doživljaj. I nemam lige koje preferiram, mada svakako one najpopularnije lige, one su mi tu. Dobro, kaži mi, da li postoji neki tiket koji dan danas pamtiš? Nebitno da li je prošao ili si pao? Kao i svi ljudi koji su dugo u ovoj priči, koji se dugo klade, a ja, kao što smo rekli, već kladim se 23 godine, milion pričice i tako dalje, ali evo ono što mogu da ti kažem, što je možda i najsvežije, pa mi je ostalo sećanje, ajde, to je da sam prošle godine čekao isplatu za... Championship je valjda bio, treba mi pobeda domaćih ili gosta, nije bitno, u svakom slučaju taj tim u 91. minutu dobije penal, promašuje penal, u 96. minutu dobije novi penal, promašuje penal, ali sudija daje da se ponovi, promašuje ponovni penal. Znači, tri penala su mi promašili za isplatu u nadoknadi vremena. Eto, to mi je ostalo u sećanju kao nekako ono najnovije, ali bilo je, što i sam znaš. Mislim, ko se kladi, taj ima dosta zanimljivih priča, anegdota. I naravno, uvek su, odnosno, 90% su one kako si padala. Je li imaš neki savjet, neku preporuku za klađanje, odnosno... Pa samo nemojte da se kladite ozbiljno, mislim, samo to moram da kažem zaista uz sve znamo svi i moje televizije konkretno mnogo zarađuje kladionica, ali ja moram da kažem da to može zapravo da bude veliko zlo. Znači, ne nužno, ali imam pored sebe ljude i u prošlosti, a i sada, evo, trenutno, akutno, koji imaju strašne probleme. Slučajno te gledam napolje, gledam Lizu N. Da. koji imaju stravične probleme, tako da samo je to savjet. Sportski, za svoju dušu, ali od toga da živite dobro ne možete definitivno i nemojte da se zezati sa tim stvarima, molim se. Ćemo i seći u montaži. E, vidi ovako, ja sad imam tu neka pitanja ovih mojih burazera koji su čuli da ti gostuješ pa su te svašta i pitali. Ajde ovako, Đorđe je pitao da li se kladiš, koliko često, na koga najviše igraš, to si manje više odgovorio, tako je. Sale 1991. Uživanje je gledati meč koji on komentariše. Retko je naći ovakvog komentatora, respekt. Hvala Sale 1991, je li tako? Da. Hvala. Meni je jasno kako ti sad reaguješ na pozitivne komentare. Da li te dotiču negativni komentari koji u tom poslu svakako ima? Mislim, jednostavno, takav je posao. Naravno. Popiznim. I ovo će te seći. Pazi, nemoguće je da ne odreaguješ. Moraš da odreaguješ bar na trenutak. E sad imaš raznih komentara, prvo bavim se poslom, javnim posao koji je podložan razno raznim komentarima i toga moraš da budeš svestan. I pogotovo komentatori nikada ne mogu da budu, da se svima dopadaju ili opet da ih niko ne voli. Prema tome uvijek mora da bude i jednih i drugih i toga sam svestan naravno. I on kombiju možda ima nekoga ko mene ne može da sluša. Ne, to je potpuno normalno. Ali kada dobijem komentar koji je maliciozan, onda zaista u trenutku mogu da se iznerviram jako. Ali kritike koje su konstruktivne, zaista prihvatam. Jer prosto vidim da su dobro namerne, znaš. Da. I pokušavam zaista da ih onako primim k sebi i da odreagujem shodno tome. Ali svi smo mi sujetni i svi imamo u sebi, imamo određeni ego. Tako da ponekad... Misliš kao profesija branša ili misliš na ljude generalno? Na ljude, naravno, a ova branša je pogotovo upipava što izložena se toga tiče. Izložena je, tako je. I tako da moraš da sagradiš neki sistem kako ćeš to da rešavaš, sa tim što se ja recimo takav da ja generalno ne volim komentare, ja i sa pozitivnim komentarima ne izlazim baš lepo na kraj, odnosno lako. Prija, naravno da prija, ali prosto
meni ne priju svetla reflektora, ne znam da li se to vidi, ali ja ne volim kamere, ja ne volim da se eksponiram. Ja bih jako volao kada bi za neko određeno vreme mogao da onako... Budeš radio komentator. Povučem ručno, ozbiljno i da, ne da se bavim drugim poslom, ali prosto da budem onako low profile totalno i da pravim velike pare na taj način. Aha, nešto kao neki pandit ili tako nešto. Nešto da bude ono iz senke ludilo. Sa Mourinho, tako, tako nešto. Tako. Pazi ovako, evo ti jedno pitanje zanimljivo. Ne mogu da pročitam, Rembija 7C. Najbolji fudbaler, košarkaš i teniser svih vremena? Pa, pošto sam ona stara garda, ovaj, nisam Pelea gledao uživo, srećan toliko, baš nisam amator, ali sam Maradonu gledao uživo. Meni su Maradona i Messi tu negde. Ovaj, mada, recimo, posle ove dve poslednje sezone, Messi mi možda ipak onako malo odskače, pošto to prosto nije normalno, on je čovjek vanzemaljac. Fudbal je evoluirao, mislim da je zahtevniji sada. Ja ne mogu da zamislim šta bi Messi radio u Maradonino vreme. Da, upravo to sam te da kažem. O Peleovom vremenu. Ovaj, basket, opet, stara škola, Jordan, apsolutno, dakle, tu nemam baš nikakvu dilemu. I ovaj teniser, to je sad onako, naš malo, sad je zapravo aktuelna ta priča o tom GOAT-u čuvenom. I živimo u vremenu kada imamo tri najbolje tenisera praktično u istoriji ove igre, znaš, i sad zavisi šta gledamo. To nisi stara garda, nisi ovaj Sampras. Znaš zašto? Zato što oni nisu imali tu konkurenciju. Znači, Sampras je mogao da bude, McEnroe je mogao da bude, Borg, Connors i tako dalje, ali niko od njih nije imao pored sebe još ovakve dve veličine. Slažim. Kao što imaju ovi. Jest. I u takvom društvu da oni, pošto ovo trojice su, oni su prešli igricu. Oni se zezu između sebe, razumeš, to je rat u troje. Ajde, kad smo već kod toga, kako onda vidiš budućnost tenisa? Ne, pa to će da bude sada veliki pad. Dakle, pojavit će se neko ko će da treba si napred još pa desno, ali nema veze. Sad ćemo da se verovatno, tražit će nas u narednih 10 dana po bloku. Neko će biti prvi, drugi, treći, ali te harizme, kao što imamo sada, to u skoro vreme znači, neće biti. Znači, ne bi biti se odlučio sad, nisam koga rekao, prosto si protagonista ovog vremena, je li tako? Apsolutno. Odlično si odgovorio umjesto mene. Dobro. Tako je. Hvala. Svaka čast. Kaži mi ovako, evo još poslednje pitanje, Lule iz Pule pita. Od kojeg igrača iz engleskih nižih liga očekuješ da dominira u premier ligi kroz narednih par godina? Iz nižih liga? Da. Recimo, gledali smo učer Griliša, meni je on fenomenalan. Pa jeste, jeste, da. Ali možda imaš nekog svog pika. Pa ne, znaš kako, u principu stvar je o tome što u engleskim nižim ligama najbolji igrači su matorci. I te priče tipa Jamie Vardy i Fleetwood, to su bajke koje se ne događaju stalno. Dakle, to smo imali sada i ko zna kada. A generalno, ti klinci koji sad igraju u nižim ligama, oni su već članovi ovih najvećih klubova koji su na pozemicama. Ali meni se recimo jako dopada mali Rakim, to jest Rakim Harper iz West Bromwicha. On mi je onako jedna zver na sredini terena. Ja mislim da on ima strašnu perspektivu, njegov bih onako pod broj 1, a da još uvijek nije kupljen od strane nekog velikog kluba. Dakle, eto recimo njega bih tu izdvojio. I ne sad si me baš prijatno iznenadio poznavanjem nižih liga. Mislio sam da ti je ono Premier liga uža specijalnost, da si na tenis fokusiran, ali eto kad znaš jednog takvog igrača iz West Bromwicha, to onda samo govori koliko si veliki profesionalac. Pa dobro, mislim, ono, hvala, ako me sada muvaš, dobro ti ide. Pa vidi, ali koncept emisije je tako. Je tako da na kraju ja moram da jasno mi je, silom ili milom, a više bi volao da ipak ne upotrebi ovo. To mi je preventivno, to se vežem subotom u 4 da ne istrčavam na live, da uplaćujem naš. A, jeste, mogu, baš ti verujem. E, imam još nešto za kraj da te pitam. Ali još i roze, čoveče, ja mogu. Neku anegdotu za kraj, ako imaš, možda, pa mogućnost kladionice, pa mogućnost sport kluba, kako god ono. Tako da, to je to. O, ima milion isto, milijardu sad sad. Jedna nam je ono Marina, nije? Tebi je svako od pozadi sa takvom kosom Marina, ne? Pa, da, s takvom kosom. Nije, to mi je neka komšinica. S takvom kosom, da. Znaš šta, ajde ovako, pošto je kladionica nekako tu onako dominira. I kad si već pomenuo, evo to mi sad palo na pamet, pošto si pomenuo to kad je bio prvi tiket. Jedan od tih prvih tiketa koji sam ikada odigrao je bio tako, 90. recimo 6-7. Sedimo i u nekom kafiću, nas petorica, šestorica, jedan moj prijatelj, gledamo tako listu, lavovi su bili, i gleda listu i vidi utakmicu Australija, Ekvador recimo, znaš, mlade reprezentacije. I zove svog kuma koji žive u Australiji, kaže, reci mi, kaže,
ovo klinci kao nešto bi da bacimo, ovaj, kakva je situacija, kao, znaš nešto, igra, ne igra, šta bi odigrano? Nije odigrano, evo, piše u listi da se igra za 2 sata. Nije odigrano, u listi piše za 2 sata, nemoguće, ajde proveri pa mi javi, znaš. Ok, spusti slušalicu, zove, kum, odigrano, koji je rezultat? 0-0, ćao. Svi momentalno ustajemo, gledamo ko šta ima u džepu. Ponašajte se prirodno. Ponašajte se prirodno. I odlazimo u lavove koji su tada, naravno, kladionice su tada bile, imao si, ne znam, ono jednu centru u Beograda i još par tu okolo. I bukvalno, znaš koje to vreme bilo, pazi, 96. 7. Znači, u džepovim sam imao marke, dolare, lire, dinare, najmanje dinara. 200 grama kafe. 200 grama kafe i tako dalje. Vadimo sve i sad ko će da uplati? Najmlađi od nas, kao znaš, da se pravi bles. I dolazi tamo kod ovog vajstora i sad vadi onako, znaš, kao šta ćemo iz X-Wing, kada ne bude previše, znaš, ono, predio. Sad kao iz X-Wing, znaš. I dolazi, stavlja one sve pare onako, vadi. Kaže, evo, ja bi ovo iz X-Wing, kao, kaže, ovaj, a kaže, brat, pa ja bi, kaže, odigrao, da može, kaže, 0-0, jel? Ovi kaže, jel, nisam znao, znaš, i odlazi. E, ali dalje ide priča. Jedan od nas, petorice, je otišao kući da uzme pare, ozbiljne pare. Aha. I uzeo je 200 maraka. I otišao u kladionicu u svom kraju na Banovom brdu da uplati. I uplatio. Nisu znali. Uplatio i kvota bila 4,5. I čovjek je dobio 900 maraka. Dobro. Na odigranu utakmicu. Da, jasno. I dolazi ovaj gazda sutradan i kaže, majstore, znam da si znao. Znam da si znao rezultat, mislim, ono, otkud si te, Australija, Ekvador si odigrao iz X-Wing, majke ti, znao si rezultat. Ovo kaže, izvini, a ja kad pogrešim, ti meni vratiš pare kao kladionica? Kaže, ne, e pa ni ja kao od sebi ne vraćam pare sada, znaš. Čist račun duga ljubav. Čist račun duga ljubav. Tako da, eto, to mi je pala, mislim, ne znam da je interesantno. Super je priča, meni je super, meni je baš dobra priča. E, nisam te ponudio nikakvim sokom na početku, a sad ću te ponuditi na kraju. Jebi ga, takav je koncept emisije, sve nakaradno. Hoće žuti, crni, narandžasti, daj mi, vodu. Daj mi žuti da pršće u nos. Ovaj. Taj. Evo, izvoli. Ajde, hvala. Što je to? Stali si stavio. To je ta party droga, sad ćemo da ga karamo celu noć, dok mu ne dođe tetka iz Bosanske Krupe. Ovaj, hvala ti puno što si bio gost, bio si krajnje zanimljiv sagovornik. Nadam se da ćemo se družiti u još nekom konceptu, vidjet ćemo kako da li ćemo napraviti. Kako ti lepo lažeš. Ne, meni je bilo stvarno super. Nadam se da i tebi je bilo zanimljivo, osim što je malo vruće, ali prosto... E, super je bilo. Bez zezanja, dobre konce, sviđa mi se. Želim vam mnogo sreće. Hvala ti. Ona aukcija, ona kinta, dotirat ćemo malo za kombi. Da super, bude neko ulađenje, nešto ili nešto. Pa treba im ove ti igraste neke preslake, tako nešto, razumiješ, malo još roza ovih detalja. Malo mi je bilo neprijatno da sedne na ove preslake, ali dobro, poradite malo to. Najgori je posao onog lika što ovaj čisti casting couch, možda si čuo ta neka frančiza, ali nebitno. Nikad čuo, dobro. To je to. Hvala ti puno.